Filmska adaptacija pripovetke Petra Kočića Jazavac pred sudom u režiji Marka Vindona imaće IMAX premijeru 2. februara u bioskopu Cineplex Galerija, a ovaj neobičan film nakon toga kreće i u bioskopsku distribuciju širom naše zemlje. Sa nama su danas glumci Danijel Kovačević i Mihajlo Laptošević koji su dočarali Kočićeve junake. Mihajlo, Danijele, dobro jutro. Hvala za što ste odvojili vreme da dođete u naš studio. Dakle, evo, čuli smo, premijera u IMAX-u će biti 2. septembra. Da li ima... Kako su vam očekivanja? Da li postoji neka trema, makar ona pozitivna? Evo, Mihajlo, možete vi za početak. Postoji neko pozitivno uzbuđenje, odnosno radost da smo igrom slučaja, potpuno neočekivano, došli do toga da će film krenuti u distribuciju, da mogu pogledati svi. Jer naše... Prva ideja bila da napravimo neki mali film, možda koji će tu biti na YouTube-u čisto, ali onda Marko onako genijalan i željan da napravi nešto baš dobro, je u tome uspeo i eto, došli smo dotle. Jeste, upravo sam to htio i da vas pitam, pošto je bila ideja da to bude niskobudžetni film za YouTube, došli smo dotle da Britanac Mark Vindon pravi da ekranizuje Kočićevo ovo delo. Evo, Danijele, možete vi da kažete kako je došlo do te saradnje, prosto kako je došlo do te ideje da se napravi ovakav jedan distopijski film? Pa da, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Mark i ja smo se slučajno upoznali na jednom drugom projektu koji smo radili pre ovog filma. I ja sam ga poslije toga pozvao na predstavu, čovjek je došao i njemu je to bilo prosto neverovatno i inspirativno u svakom smislu. I bukvalno taj dan, iako je to meni u prvom trenutku delovalo kao šala, ali on je doneo odluku da se film o tom. Da, on nije razumeo ni jednu reč iz predstave gledajući je. Prosto, kako ste mu dočarali, kako ste upreneli to čemu, koja je radnja prosto u cele priče? Pa on je suštinski, da, nije razumeo rečima, ali je osetio. Osetio je u stvari tu energiju koja je dolazila u tom scene i prosto to je za njega bilo jednostavno neverovatno. I onda je shodno tome uzeo, našao prevod, to je čak preveo, pa onda pročitao delo i tu je definitivna pala odluka. Da. Mihajlo, vi ste režirali predstavu koja je bila, da kažemo, neka okosnica i početak cele ove priče. Da. Šta vas je to privuklo u Kočićevim likovima? Pa, privukla me sama tema. Privukao me Kočić. Moram kažem da je predložak te dramatizacije već postojeće drame. Rastko Jeftović veoma interesantno napisao. Doneo neke zahvate male. Onda smo mi to opet razradili sve zajedno. Privukla je ta tema, to je univerzalna tema. Jedan obespravljeni čovek bori se za neku svoju pravdu, za neku svoju nepravdu sve, nego za istinu, za slobodu se bori. I to nas je skupilo, nas koji tako mislimo i želimo tim da se bavimo i napravili smo predstavu koja, hvala Bogu, je na kraju dovela do ovoga, da neki čovek koji ne razume ništa, oseti sve, oseti publiku oko sebe, oseti glumce na sceni i kaže ja ovo moram snimim. Mislim da smo već tada napravili ozbiljnu stvar. Definitivno jeste veliki uspeh da nekog koja je sa drugogovornog područja, kulturološkog područja prepozna nešto što je opet sa naše priče, neku našu priču, pogotovo u Englezi koji imaju specifičan humor i kulturu. Danijele, vaša interpretacija Davida, seljaka koji zapravo tuži Jazavca koji mu je uništio useve kukuruza, je savršeno dočekana. Publika je bila oduševljena njegovom interpretacijom, odnosno vašom interpretacijom tog lika. Kako ste ulazili u lik? Kako ste ga formirali prosto? Kako je teklo to sve? Pa, da vam kažem, vrlo jednostavno. Kočić je na samom početku svog dela napisao jednu rečenicu, a ona glasi ovako: ko iskreno i strasno ljubi istinu, slobodu i otadžbinu, slobodan je i neustrašiv kao Bog, a prezren i gladan kao pas. I to je bila negde moja ideja vodilja kroz ceo ovaj komad i kroz ceo ovaj lik, da suštinski, ajde da kažemo, pojasnim do kraja to i da osetim i negde dužnost moja je bila da stanem iza te rečenice.
Sjajno, evo, dopituje Mihajla, vi i režirate, igrate doktora. Nedavno ste igrali u Sokolcu na Romaniji. Jeste, da. Kakve su reakcije publike i na lik Davida i generalno na sve ostale likove? Pa on prosto, u predstavi igra više nas. Igra nas četvorica, ali imamo alternacije jedni drugima. Tu uz nas igraju još Vladimir Tešović, Dejan Stojaković, Jakov Jevtović, Đorđe Marković i onda se mešamo se. S tim što, naravno, Daniel igra uvek Davida, a mi se ostali i Đorđe, a mi ostali ostalo. Nije ni važno. Uglavnom, suština je da bilo koja kombinacija ljudi da igra, u publici je uvek, i bilo gde, u publici je uvek ista ili slična reakcija. A to je da se u jednom trenutku ljudi prosto počnu da navijaju da ovaj čovek pobedi tog uzurpatora koji ga maltretira. A u jednom trenutku plaču s njim, u jednom trenutku se smeju i raduju njegovoj vrcavosti, inteligenciji, onoj pravoj seljačkoj, koja je najbolja u muci. Na kraju predstave su svi konsternirani tim što... To je taj jedan divan zahvat gde na kraju Davida osude ovde, što nije u originalnom delu, ali kada David kaže na kraju, evo, nisam ja lud, ja sam govorio ispred miliona ljudi večeras koji su mirni i ćute zato što je sve divno. Parafrazirao sam skroz. A onda svi koji sede kažu, op, pa ja ćutim, a nije mi divno. Da, sjajno poređenje. Film koji ćemo moći da pogledamo 2. februara. Prikazan je kao distopijski, tako se opisuje. Mi smo kroz trailer mogli da vidimo i delić atmosfere. Prosto, gde je sada smeštena ta radnja i kako je prikazana ta priča seljaka koji tuži Jazavca u ovom filmu? Evo, može Daniel. Pa znate kako, evo, kad ste već pomenuli Sokolac, na primer, reakcije posle te predstave su bile neverovatno u smislu da je većina publike rekla pa ovo je isto sada, ovo kao da je juče napisano. Tako da, nažalost, ono što je Kočić napisao 903. može da se smesti u svaki dan od tog trenutka pa do danas, a i u budućnost. Pa to je negdje bila naša ideja. Mi smo u stvari napravili to blago pomeranje shodno tome. Eto, te reakcije potvrđuju u stvari da smo napravili dobro. Da. To ono što je isto interesantno, u Kočićevom delu nema ženskih likova, međutim u filmu će biti ženski likovi, Ema Gojković, Vanja Nenadić i Tamara Radovanović. Ih tumače, kako se došlo dotle da se one ubaci u film? Pa to je bila Markova ideja. Mark je, ja se bavio pozorišnom predstavom, a Mark je hteo da napravi film. I njegova ideja je bila da tog sudiju, jednog sudiju, zameni sa tri, kako se to kaže, sudinica. Da, i to je njegova ideja bila. Onda smo pravili audiciju, on je odabrao te divne koleginice, glumice naše. Odatle, sve kreće odatle, onda su one to maestralno uradile u probama i posle u filmu vidjet ćete fantastično. Jeste, imali smo prilike da vidimo i neke inserte, njihove inserte iz filma. Međutim, ono što je meni dodatno još privuklo pažnju je samo snimanje. Ono je trajalo 2 dana, ako se ne varam, sve je snimljeno u KPGT-u. Prosto, kako je to izgledalo, kojim intenzitetom ste radili, kako vi prosto doživljavate celo to iskustvo? Da li je takvo snimanje, takav način snimanja nov za vas možda? Pa u principu jeste, zato što su nam pripreme bile intenzivne. Mi smo imali 5-6-7 dana intenzivnih priprema, glumačkih samo. A on plus što je Mark sa svojom ekipom ranije već sve isplanirao kako će da iskoristi taj prostor. I mi kad smo faktički ušli tamo, nije kao obično na snimanje, ajmo probamo ovo. Ne, nego to je već probano sve bilo i kad se ušlo u snimanje, ide egzekucija. I onda je to, zato je moglo da se snimi za 2 malo duža dana rada. Da. Daniele, vaše iskustvo sa Markom, vi ste i ranije radili na seriji Infiltracija sa njim. Koliko se ne varam, prosto kako je sada tekla saradnja i na snimanju Jazavca? Da, samo bih da se nadovežem na ovo prethodno vaše pitanje. Zanimljivo je da je jedan prijatelj Petra Kočića, koji se zvao Simo Eraković, rekao da kad je jedno jutro došao kod Kočića, pošto su zajedno studirali, rekao da
da ga je Kočić dočekao sa rečenicom vidi šta sam za noć napisao. On je napisao Jazavca pred sudom bukvalno za jednu noć. Tako da izgleda Davidu Štrpcu suđeno da nastane brzo, a da dugo traje. Ja se bar nadam. Da. A što se tiče saradnje sa Markom, a Mark je divan, on je prosto, eto, mislim, sve ovo dokaz koliko on otvoren čovek i kako je jednostavno provukao, iako je, mislim, da vas ispravim, on je Australijanac, u stvari poreklo. On je prepoznao nešto što dolazi odavde, ali povezao praktično sa celim svetom, što je predivno. I predivna je bila stvarno situacija. Da, sjajno. Da li mislite, evo, za obojicu, s obzirom da se, pogotovo to vidimo kod mlađih generacija, malo udaljavaju od literature, da li mislite da će ekranizacija ovog Kočićevog dela približiti mladima ovo, a možda i neka druga njegova dela? Pa ja sam ubeđen da hoće, zato što kad igramo predstavu, obično u jedno vreme su na tu predstavu profesori dovodili svoje đake i onda je retko ko je uopšte pročitao bilo šta od te lektire, bilo koje. A onda, pogledavši predstavu, su sutradan dolazili ili preko sutra na prvi sljedeći čas sa ozbiljnim disertacijama o tome što su pročitali. Tako da mislim da će i ovaj film, jel, da će ga pogledati, prosto je mogućnost da ga pogledaš veći broj ljudi, pa će se možda još veći broj ljudi dohvatiti knjige. Da. Da, Daniele, koje je vaše mišljenje? Da, sigurno. Potpuno sam saglasan sa Mihajlom, ali pored toga ovaj film, on budi. To je važno, on jednostavno budi u nama i slobodu misli, jednostavno je sa te strane vrlo dragocen. Mislim, to je sve zahvaljujući naravno Kočiću, ali eto, mi smo čini mi se uspjeli da nastavimo tu njegovu želju i misli. Da. Gospodo, hvala vam što ste se probudili ovog jutra s nama. Želim vam puno uspeha na premijeri, puno uspeha generalno tokom projekcije ovog filma, još mnogo sličnih ovakvih dela, pa se vidimo onda nekom drugom prilikom. Hvala još jednom.